Nova koncertna sezona Doma kulture otvorena je koncertom dua koji čine pijanistkinja Anđela Stanković i bas-bariton Marko Milisavljević. Predstavili su se vokalnim kompozicijama proslavljenih ruskih kompozitora Čajkovskog i Rahmanjinova. Anđel i Marko već dugo sarađuju i imaju, kako kažu, iste muzičke afinitete. Nisu prvi put u Pirotu. Kao i uvek što želim da naglasim kada dođem je da Pirot zaista ima izuzetnu publiku i da to treba poštovati redovnim nastupima i obraćanjem adekvatnim programima. Program sam praktično izabrao i pripremio zajedno u saradnji sa svojom dragom koleginicom Anđelom Stanković i to je program koji mi izvodimo već dobrih, recimo godinu ili dve čak. Izveli smo već u Srbiji na puno mesta, od Beograda preko Vojvodine, pa evo sada došao red i na nama dragi Pirot. Kao što i sam Marko rekao, dugi niz godina sarađujemo. Eto, imam tu čast i zadovoljstvo, a i izazov da sarađujem sa solo pevačima. Sa njima je onako specifično raditi, ali i zaista je veliko uživanje. Večeras se predstavljamo ruskim kompozitorima, Rahmanjinov i Čajkovski su u pitanju, a imamo već neke ideje i planove za neke domaće kompozitore u budućnosti, tako da radimo na tome. Anđela Stanković i Marko Milisavljević su izuzetno uspešni mladi umetnici. U svojim klasama bili su studenti generacije na Fakultetu umetnosti u Nišu, dodatno su se edukovali u inostranstvu, često nastupaju i osvajali su brojne nagrade na takmičenjima u Srbiji, ali i van granica naše zemlje. Bogato koncertno iskustvo demonstrirali su i u Pirotu, predstavili su se u najboljem svetlu. Novinare je zanimalo kako unaprediti položaj klasične muzike u Srbiji. To je, ja mislim, stvar ponude i potražnje. Ako više serviramo deci tu, da kažem, umetničku muziku, na više načina ih možemo i privući, da upišu muzičku školu, da krenu od malih nogu da se bave time. Dakle, od porodice, od prijatelja, od komšija i poznanika koji svakako na direktan uticaj mogu da utiču na njih. A svakako ako vide drugu decu, svoje vršnjake koji se isto time bave, na taj način će privući njih. Ja sam radila dugi niz godina u pedagogiji sa decom, mislim i dalje radim, tako da mislim da je to bitno od najranijih dana da ih učimo pravim vrednostima. Jer smatram da je potrebno još više angažovanja, još više i raznovrsnije ponude pre svega kako bi ta publika mogla da se formira, jer ona ni na jednom mestu u novom svetu se ne pada sa Marsa, ona mora da se formira, da se obrazuje i da tek onda možemo eventualno da očekujemo da u jednom momentu imamo čitave generacije obrazovanih mladih muzičara. I baš tako kao što rekoše Anđela i Marko, za publiku se treba boriti, graditi njen muzički ukus, potom je pod znacima navoda negovati. Šteta je što je sinoćni koncert ispratilo jedva 30 iskrenih ljubitelja muzike. Eto, u tom smislu i domaćeg zadatka za sve profesore muzičkog vaspitanja u muzičkim i redovnim školama u Pirotu, da pokušaju da animiraju decu i da kroz van nastavne aktivnosti prate ovakve koncerte. Uz mogućnost izbora, možda će jednog dana neko od njih krenuti stopama Anđele i Marka.